Da li vas ovo boli? U redu, snimit ćemo vam vilicu i daćemo vam nešto protiv bolova i protiv muke. Jeste alergični na neke lekove? Odlično. Molim te, daju 75 grama demerola, 1 gram ancefa i fenergan. I molim te proveri s nekim endoralne hirurga da li je slobodan. Fenergan, odmah dolazim, važi. Mislim da vam je slomljena vilica. Ali ne brinite, antibiotici će učiniti to da bakterije ne uđu u vaš krvotok. Dobro, vidim da vi već imate iskustva sa tim, sudeći po vašem kartonu. Fraktura ramene kosti 2013. Fraktura nosa 2014. Nekoliko ušivanja, prvi slučaj slomljene vilice 2016. I vaš suprug misli da će se izvuče i ovog puta. Rekla sam da sam imala nezgodu. Pa da, nezgodno ste pali na njegovu pesnicu. Pokušajte se odmoriti. Bojana, danas je vaš srećan dan. Imate samo frakturu jagodične kosti. Uskoro ćete ići kući. Mislim, osim ako ne želite. Uvek možete da odete u sigurnu kuću za žene i decu. Ja nemam decu. A to je u redu, možete da idete i sami. Neće me naći. Neće, tamo ste sigurni. Dušo, jesi dobro? Bože, znao sam da je trebalo da popravim taj prokleti stepenik. Ja sam kriv za sve. Znaš da sam uvek u haosu, u gužvi, da nikad ništa ne stižem i... Ali ovo ću srediti, okej? Opraštaš me, zar ne? Prostit ćeš mi. Volim te, znaš što? Hoće biti sve u redu. Pa, to još uvek ne znamo. Treba da uradimo još neke analize, tomografiju glave, da joj damo antibiotike. Koliko će trajati to? Ja stvarno ne znam. Ali ono što sigurno znam je da vi ne biste trebali da budete ovde, tako da molim vas, izađete. Čekam te ispred, okej? Sigurni ste da ne želite da čujete još nešto o sigurnoj kući? Izvinite, kako je Bojana? Čekam satima već ovdje. Žao mi je, ali izgleda da je pad vaše supruge prouzrokovao mnogo veće probleme nego što smo se nadali. Morat će večeras da prenoći ovde. Možete da odete na kraj hodnika, mnogo je manja gužva. Izvinite, žurimo. Ako možete da odvezete ovog pacijenta do Dubrovačke. Zar tako? Pa, iznenada Vaskrslog. Najavila sam već u sigurnoj kući, čekajte. I molim te, ovo uzmi za početak. Dok se ne snađeš. Izvini, ne mogu.